Pa došla sam otvorenog srca i tako nekako sam se i napunila lepom energijom ovde ljude koji su nas dočekali i deca i svi su nekako puni ljubavi i meni je to najlepši i najveći utisak koji nosim sa sobom odavde. Šta ćete reći Novaku posle ove posete? Da mu je lepa domovina kao i meni. On je ovde isto čeka da se vrati i da dođemo zajedno tačnije. Ja sam ovde došla jednom drugom prilikom, ali on dolazi sa mnom sigurno uskoro, već za koju nedelju. Nama treba pomoć. Mi ovde imamo volju, ali je pitanje samo kako ćemo to da realizujemo. Tako da, evo, došla sam ovde sa Anom i Vlade Divac fondacijom i sa Mohanđijom. Eto, mi smo ovde došli da upoznamo ljude s kojima možemo da sarađujemo u budućnosti i da napravimo neke lepe stvari za našu decu ovde.